Molim poslanike, odnosno poslaničke grupe da podnesu prijave za postavljanje pitanja, ako to već nisu učinili. Istovremeno vas podsećam da će redosled postavljanja poslaničkih pitanja biti utvrđen prema dosadašnjoj praksi rada Narodne skupštine, tako što će prvo reč dobijati poslanici koji ne pripadaju ni jednoj poslaničkoj grupi, a zatim narodni poslanici od najmanje prema najvećoj poslaničkoj grupi. Sledeći, Đorđe Vukadinović. Zahvaljujem. Da, ovde nema većine kolega iz opozicije, ja mislim da je to šteta, ali je poznato da oni bojkotuju i zbog čega bojkotuju sednice. Ali primećujem, gospođo predsednice vlade, da i vaši redovi su nešto malo proređeni, odnosno nijednog od potpredsednika vlade zapravo ne vidimo oko vas, tu su ministri, ali nije problem što nema potpredsednika vlade, nego ne vidim to nešto, to baš ljudi kojima sam ja ili većini od njih hteo da postavim neka pitanja, pa ćete vi morati po komandnoj odgovornosti da preuzmete, naravno, umesto njih. Dakle, nema gospodina Ivice Dačića, prvog potpredsednika, nema gospodina Nebojša Stefanovića, nema Rasima Ljajića i nema Zorana Mihajlovića. Sva četiri potpredsednika su verovatno, pretpostavljam, opravdano odsutnim. Bilo kako bilo, da, nema čak ni gospodina Vladana Vukosavljevića, ako ovim sam također hteo nešto da pitam. Zato ćemo da krenemo od najlakšeg ili najjednostavnijeg, ne znam da li je najlakše, pitanje za vas zapravo, koja procena je vaša, pretpostavljam, to li je moglo bez vaše odluke, odnosno odluke vlade, nametnula ili prelomila da ministar Đorđević ode na putovanje u Maldive, da učestvuje na forumu investiranje u otporne održive Maldive. Koja je to važan državni posao bio da se zaputi ministar za rad, zapošljavanje boračkih i socijalna pitanja do Maldiva da bi promovisao ili doprineo investiranju u otporne i održive Maldive. Pored ministra, ako je trebalo neko da ide, imamo ministra spoljnih poslova, imamo ministra turizma, imamo sporta, pa su možda mogli oni. Bilo kako bilo, to je manje važno, ali može da bude zanimljivo. Moje drugo pitanje i nešto važnije jeste zašto, to se može vratno gospodin Mali, ministar Mali će vratno njega odgovoriti, zašto država prodaje svoj udeo u Komercijalnoj banci? Ja sam to pitao i neki dan ovde, očekujem pismeni odgovor, ali evo nije loše i ovako uživo. Ja verujem da je to u okviru neke ekonomske filozofije koju ministar Mali uvažava i usvaja i pretpostavljam tu dosledan ili bio angažovan poslovima Agencije za privatizaciju početkom 2003. godina. Ali znam da ova vladajuća većina je vrlo elokventno kritikovala mnogo puta praksu tadašnjih nekih drugih vlasti i vlada da prodaju, rasprodaju državnu imovinu. Posebno smo osetljivi bili na rasprodaju banaka, a mi smo došli u situaciju da praktično nema više banki sem Poštanske štedionice sa domaćim vlasništvom. Tuđa ruka svrab nečeše ako je loš menadžment, ako loše radi banka, promenite rukovodstvo, poslovodstvo, pa dajte druge sposobne ljude koji ih navodno imate u svojim redovima. S tim u vezi, ja bih podsjetio... Vreme, hvala vam, pa ćete nastaviti u sledećem 3 minute i 40 sekundi. Izvolite, predsednica vlade, pa ćete prilike. Hvala. Prvo želim da vam kažem da svi članovi vlade koji u ovom trenutku nisu u Skupštini su apsolutno opravdano odsutni. Mi sutra na Vidovdan imamo veliki broj stvarno odličnih događaja koje pokazuju kako se Srbija kreće, kako se razvija, između ostalog i otvaranje aerodroma Morava u Kraljevu, što verujem da će biti izuzetno značajno za ceo taj deo Srbije, ali svakako i za sve građane Srbije generalno. Ministar Dačić je u inostranstvu, bavi se svojim poslom, potpredsednica vlade Mihajlović u Kraljevu, ministar Stefanović na međunarodnoj vojnoj vežbi, policijskoj vežbi u Nišu, ministar Vukosavljević u Baču, gde smo završili zajedno sa Evropskom unijom rekonstrukciju Bačke tvrđave koja se danas otvara, tako da je u svakom slučaju, svi su na svojim radnim zadacima, rade za građane Republike Srbije, imamo dobre uspehe, predstavit ćemo neke
neke stvari sutra, neke stvari preko sutra u Somboru, neke stvari u ponedeljak, ali mogu vas uveriti, poštovani narodni poslaniče, da su svi odsutni iz opravdanih razloga i vidjet ćete vi sami kao građani Republike Srbije te rezultate. Što se tiče putovanja ministra Đorđevića, ali na kraju krajeva i putovanja ostalih članova vlade, rekla bih da mi zbog ogromnog broja aktivnosti koje imamo u interesu Republike Srbije i građana Republike Srbije, često, ako ste obratili pažnju u prethodnom periodu, smo morali da preuzimamo neke od odgovornosti iz različitih resora, zato što smo obavljali istovremeno par različitih stvari. Ministar Dačić, potpredsjednik vlade, ministar Dačić nije mogao u tom trenutku da bude na Maldivima, koji su nama izuzetno važni, izuzetno važan potencijalni partner u, pre svega po pitanju Kosova i Metohije, i ministar Đorđević je uskočio i putovao na Maldive. Na Maldivima se, za razliku od nekih poslanika opozicije, nije provodio, bio je na Maldivima tačno jedan dan, što, verujte, ne bih poželela nikom, niti mislim da bi bilo ko poželao sebi da ide 15 sati do Maldiva na jedan dan, ima 6 bilateralnih sastanaka i vrati se onda u Srbiju, putuje još dodatnih 15 sati. Ali je to neophodno i mi ćemo biti svuda, u svim zemljama, na svim krajevima ove zemaljske kugle, ukoliko treba da se bori za suverenitet i teritorijalni integritet Republike Srbije, za interes Republike Srbije i svih građana Republike Srbije. Dakle, menjao je tamo potpredsjednika vlade ministra Dačića i bio je na Maldivima čitav jedan dan sa 6 bilateralnih sastanaka. Takođe, kao što sam ja bila predstavljala Srbiju na stogodišnjici Međunarodne organizacije rada u Ženevi, gde sam recimo sedela sa predsjednikom vlade Burkine Faso, gde smo razgovarali takođe o pitanju Kosova i Metohije, da bi objasnili tim nekim državama koje su priznale jednostranu proglašenu nezavisnost Kosova, šta se sve dešavalo u poslednjih 11 godina, kako se situacija na terenu promenila, šta je Republika Srbija sve učinila da dođe do dijaloga sa Prištinom u interesu regionalne stabilnosti, boljeg života građana i kako to Priština ne prihvata, i da pozovemo te ljude da razmisle da li su oni doneli pravu odluku nakon ovih 10-11 godina, da pogledaju situaciju na terenu i da razmisle o tome da li su u tom trenutku doneli pravu odluku. Nažalost, u najvećem broju tih razgovora, evo ja sam imala tu situaciju u razgovoru sa predsjednikom vlade Burkina Faso, znate šta mi je rekao? Mi smo 2010. videli da naša odluka nije bila u suprotnosti sa međunarodnim sudom pravde, odnosno sa međunarodnim pravom, zato što je to međunarodni sud rekao. Dakle, na inicijativu tadašnjeg ministra spoljnih poslova Republike Srbije. I onda se vi danas kao predsednik vlade Republike Srbije nađete u situaciji da vam neko iz sastanka u sastanak od Maldiva do Burkine Faso priča da je ono što uradio vaš ministar spoljnih poslova 2010. godine najveći argument toga da su oni bili u pravu, odnosno da nisu prekršili međunarodno pravo kada su priznali jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova. I pored toga, i pored takvih prepreka na koje mi danas nailazimo zahvaljujući neverovatno neodgovornoj politici 2008., 2009., 2010., 2011. godine, mi ćemo nastaviti da se borimo. Što se tiče Komercijalne banke, mi možemo danas raspravljati, daću naravno, ostavit ću i ministru finansija da govori malo o tome, ali reći ću vam ovo, mi danas možemo raspravljati o tome da li je privatizacija Komercijalne banke dobra ili nije dobra. Moje lično mišljenje je da je dobra.
i da je to u interesu i bankarskog sektora i Republike Srbije, ali imamo, čak i u vladi imamo različita mišljenja o tom pitanju. Ja mislim da država nije najbolji mogući menadžer banaka, mislim i uvek sam se plašila i plašim se dalje kada razmišljam o održivosti onoga svega što radimo, da će nekad, nadam se svakako i nije realno da će možda uskoro, ali u jednom trenutku će neko drugi preuzeti funkcionisanje vladom. Ako imate komercijalnu banku, možete ponovo da imate u budućnosti ljude koji će koristiti ovakve stvari za izvlačenje državnog novca, za partijsko finansiranje. Neće im biti u interesu stabilnost države, a to smo videli toliko puta u poslednjih deceniju i po, već će im biti u interesu da koriste banke, državna preduzeća, institucije, privredna društva u većinskom vlasništvu države za partijsko finansiranje, izvlačenje lične koristi itd. itd. To je, nažalost, bio slučaj u prošlosti sa komercijalnom bankom kada je neko drugi imao odgovornost za vođenje vlade Republike Srbije. Ali nama, kao i mnogo stvari, tu nije ostavljen mnogo veliki prostor za manevre. 2011. godine je potpisan sporazum sa međunarodnim finansijskim institucijama, Evropskom bankom za obnovu i razvoj, IFC-em kao delom Svetske banke, nemačkim DG-em i Sved fondom, o tome da oni ulaze u vlasništvo komercijalne banke, ali da imaju put opciju koju mogu da aktiviraju ukoliko mi ne uđemo u privatizaciju komercijalne banke. I ta put opcija nije ni malo slatka, ona nije ni malo u interesu Republike Srbije ni građana Republike Srbije, ali je to potpisano 2011. godine. 2011. godine je neko doneo odluku o privatizaciji komercijalne banke. Dakle, možete sada da pričate sa tim ljudima, mi ponovo nalazimo najbolji mogući način da izađemo iz cele te situacije tako da obezbedimo najbolje moguće finansiranje, najbolje moguće funkcionisanje komercijalne banke, stabilnost Republike Srbije i našeg bankarskog sistema i kredibilitet Republike Srbije kao pouzdanog partnera. I to je upravo ono što radimo u ovom trenutku. Hvala. Hvala, ministar finansija. Izvolite. Hvala puno, uvaženi poslanici. Samo da se osvrnem na ono što je predsednica vlade rekla oko komercijalne banke. Ja verujem da je, gospodine Vukadinović, vaš komentar više bio plod neznanja nego neke zle namere da na pogrešan način informišete građane Srbije. Upravo privatizacija komercijalne banke se desila 2011. godine. Dakle, u tom trenutku Republika Srbija postaje i ostaje suvlasnik banke sa 43%, oko 43%. Dakle, mi smo manjinski suvlasnik, većinski su mali akcionari i četiri velika fonda o kojima je predsednica vlade i govorila, tako da se u ovom trenutku radi o tome da mi, poštujući sporazum koji je neko drugi potpisao 2011. godine, prodajemo manjinski udeo u toj banci, a privatizacija je, kažem, već 2011. završena. Ozbiljna država mora da poštuje sporazume koje je neko drugi potpisao, iako se možda sa tim sporazumom ne slažemo. Ta put opcija je jedna, slobodno ću reći, loša stvar za nas, zato što nekome drugome garantuje vrednost, bez obzira na to, unapred poznatu vrednost, bez obzira na to koliko je prava vrednost na tržištu u tom trenutku. Ali opet kažem, i tu gorku pilulu smo popili i ići ćemo dalje sa tim, ali veoma je važno da razumete da je proces pronalaženja strateškog partnera za komercijalnu banku deo reformskog procesa koji radimo s jedne strane zajedno sa Međunarodnim monetarnim fondom, a s druge strane da povećamo konkurentnost na našem bankarskom tržištu. Mi ćemo do kraja godine izaći pred vas ovde i sa predlogom seta zakona koji su vezani za unapređenje funkcionisanja i rasta tržišta kapitala u Republici Srbiji i sa novim zakonom o investicionim fondovima, s novim zakonom o alternativnim fondovima, možda ćemo ići na izmenu i dopunu zakona o finansijskim tržištima, ići ćemo takođe na veliki broj podsticaja koje treba upravo da, poreskih podsticaja, koje treba da unaprede i da promovišu finansijsko tržište.
kao deo tog tržišta i bankarski sektor. Mi smo, kao što znate, pre mesec i po dana izašli iz suvlasništva u Jumes banci. Takođe smo bili manjinski akcionar sa 22-23%. To ćemo uraditi i sa Komercijalnom bankom. Partner koji će tu doći, dakle govorimo o kredibilnim partnerima, velikim bankama u regionu koje treba dodatno da ulože novac u dalji razvoj te banke, a mi ćemo se sa novcem koji zaradimo, ako sve naravno prođe kako treba, koncentrisati i uložiti ga i na izgradnju bolje infrastrukture i na nove autoputeve i na podršku mladima kroz razne podsticaje za zapošljavanje. Ulagaćemo dalje i u obrazovanje i u zdravstvo i u socijalnu zaštitu, u sve ono što je obaveza države da ulaže kako bi standard građana i kvalitet života podigli u što kraćem vremenskom periodu, a banka neka bude vođena onim koji se bavi bankarskim biznisom. Pri tome hoću da napomenem da će od banaka koje su u vlasništvu Republike Srbije Banka Poštanska štedionica i dalje ostati u našem 100% vlasništvu. Hvala puno. Dodatno pitanje, izvolite. Gospodine Mali, možemo pogledamo stenogram, ja sam bio vrlo precizan. Ja sam rekao prodaje državni udeo, znači prodaje se državni udeo, nisam rekao većinski, nego sam rekao svoj udeo, dakle državni udeo u Komercijalnoj banci. Bilo kako bilo, vi ste vrlo elokventni i praktično ste pokazali svoje sposobnosti finansijske, ja se tu sada ne mogu takmičiti, ali najbolje u tome što i vi i drugi predsednici ove vlade uvek imate isti manevar. Dakle, ili su to uradili prethodnici, nešto bi se brili, pa vi samo morate da šta ćete da realizujete ono što su oni već uradili, ili morate zbog reformi, a kada je nešto dobro, onda se time zakitite i kažete, evo vidite, mi smo to uradili, ili je to dobro. To kažete strancima, vidite, to je dobro, mi provodimo reforme koje prethodni nisu, a domaćoj javnosti i građanima kažete, pa moramo da su to i prethodnici se na to obavezali i zabrljali. Bilo da je reč o ekonomiji, bilo da je reč o Kosovu. Mislim, isti je model. Bilo kako bilo, da li su prethodnici naterali vas da prodajemo i da prodajete RTB Bor i da li je PKB, recimo, prodat zbog toga što su prethodnici, ste morali zbog prethodnika. Samo navodim primjer dve sporne, po meni takođe problematične prodaje, gde se država odriče važnih poluga, uticaja i na kraju krajeva prihodovanja, a to što neko će to da zloupotrebi, kao što reče gospođa Brnabić, to je uvek moguće. Ali, da ne bude se rastavljamo, nismo pomenuli pitanje svih pitanja, a to je naravno Kosovo. I odsutnom potpredsedniku Ivici Dačiću sam hteo postavim pitanja, sada pitam vas, vezano za njegovu izjavu od pred bukvalno dva dana, kada kaže da Srbija ne može, Ivica Dačić, citiram, da prizna nezavisnost Kosova na celoj njegovoj teritoriji. Šta znači ne može da prizna nezavisnost Kosova na celoj njegovoj teritoriji? Kakva je to izjava državnog funkcionera? Nažalost, on tu ide tragom Aleksandra Vučića, koji je rekao par dana još ranije, u Minsku. Želja mnogih je da Srbija prizna nezavisnost Kosova, a da zauzvrat ne dobije ništa. Kakve su to izjave, gospođo Brnabić? Jasno mi je da one verovatno idu u pravcu razgraničenja ili priču o razgraničenju, ali one devalviraju našu poziciju. One su s jedne strane neustavne, s druge strane otkrivaju i razotkrivaju šta je ideja naših pregovarača i sa treće strane nećemo dobiti ni to razgraničenje kao što se vidi. Dakle, jer kada vi unapred kažete, evo dajte nam nešto. Drugo, te vaše izjave impliciraju vašeg predsednika i vašeg prvog potpredsednika, odnosno predsednika države i prvog potpredsednika vlade, da smo mi spremni da priznamo nezavisnost Kosova pod uslovom da nam daju neku kompenzaciju. To je neprihvatljivo, gospođo Brnabić, ne samo ustavno-pravno, nego rekao bih i politički, tako se ne prigovara ni na pijaci, a kamoli u svetskim poslovima. Hvala. Predsednice vlade. Znate šta, neke stvari su crne ili bele. Ne mogu biti sive. Ako imate potpisan ugovor i preuzete obaveze od 2006. do 2011. godine, oni su ili tu ili nisu tu. Pa ne možemo mi reći, mi smo ih preuzeli 2011. godine. Pa nemojte da ste neozbiljni, stvarno. Mislim, jel, vi možete da uzmete da pogledate taj ugovor. Taj ugovor je potpuno, on je transparentan, tu je potpisan, ispregovaran još 2006, potpisan 2011. godine kao aneks, ima obaveznu put opciju koja kaže ako vi ne idete u privatizaciju Komercijalne banke, nama ćete morati da platite tu i tu sumu. Ali pritom garantovanu sumu. Ljudi koji su ušli u vlasništvo Komercijalne banke, u upravni odbor, u nadzorni odbor, u upravljanje Komercijalnom bankom, koji ni u jednom trenutku, zahvaljujući tadašnjoj
poziciji pregovaračkoj vlade koja, ja ne znam šta su oni mislili. Dakle, kažu, vi upravljate bankom sa nama, ali vaše odluke da li banka posluje dobro ili ne, se nikako ne održavaju na vaš profit koji mi vama garantujemo danas ovim potpisom. Mi se sa tim danas borimo. Ne možete vi da kažete nama, e pa dobro, ovo je, vi svaki put kažete da je to iz prošlosti. A iz prošlosti? Nije Siniša Mali potpisao to 2011. A Bog, nisam ni ja, nije ni Aleksandar Vučić. Potpisali su oni koji danas misle da bi sve mogli bolje, ali su tada sve radili suprotno interesima Republike Srbije i građana Republike Srbije. Da li iz neznanja ili iz lenjosti ili iz neodgovornosti, mi o tome možemo da pričamo, ali su posledice toga neumitne i mi danas time moramo da se bavimo. Kao što mi danas moramo da se bavimo vraćanjem kredita po kamatnim stopama od 7,25%. Ali na svu sreću, zahvaljujući svim onim reformama pokrenutim u 2014. 2015. godine, kada je Aleksandar Vučić bio predsednik vlade, mi smo sada emitovali obveznice po istorijski najnižoj kamatnoj stopi na državne hartije od vrednosti od 1,5% i uštedili 3,8 milijardi dinara. Vi meni možete da kažete, pa da, to je, ne, pa ne, to je zamena tih tada starih kredita koji su uzimani po kamati od 7,25%. Mi danas možemo da se zadužujemo po 1,5%, da prodajemo naše državne obveznice na 10 godina. Dakle, to je crno ili belo. Ovo je ugovor iz 2011. godine koji daje sva prava međunarodnim finansijskim institucijama, za koje sam im ja XY puta na sastanku rekla da sam ja bila predstavnik međunarodnih finansijskih institucija i da sam pregovarala sa ministrom u vladi Republike Srbije, ja bih mu rekla, nemojte gospodine, to nije u vašem interesu, a u mom interesu, zato što nisam komercijalna banka nego finansijska institucija, nije da vas opljačkam, nego je da vam pomognem. Nažalost, nije bilo takve spremnosti ni na jednoj ni na drugoj strani. Ugovor koji je potpisan tada je u potpunosti suprotan i ja stojim iza toga interesima Republike Srbije i građana Republike Srbije. A mi to sada ispravljamo. I vi možete to da relativizujete, ali ako ste odgovorni, čućete šta kažem, nešto ćete usvojiti i podržat ćete politiku sutra koju je u interesu građana Republike Srbije i koja pokušava da reši probleme, ispravi krive drine koje je neko drugi napravio, koje danas dolaze na naplatu. Kao što danas dolazi na naplatu kamatne stope koje su uzimane 2006. 7. po 7-8% kamati. Što se tiče RTB Bora, apsolutno, ne, tu nismo, ne, to je naša strateška odluka. Sad ću da vam kažem takođe, RTB Bor su kolege kojima vi danas praktično pripadate, probale osam puta, četiri puta ili osam puta? Četiri puta, probale četiri puta da privatizuju. Od 2006. do 2009. Od 2006. do 2009. Nisu uspele. Znači, nisu oni mislili za RTB Bor nešto drugo, nego su oni htjeli da ga privatizuju, nego su tako dobro to radili, to su tako stručno radili i tada je RTB Bor tako odlično radio da četiri puta nisu uspeli da nađu nekog da ga kupi. Dakle, nemojte da pričate šta je bilo nekada, a šta je bilo sada. U stvari, hajde da pričamo, ja vam se zahvaljujem, u stvari vi u stvari na meni činite veliku uslugu ovde, da se podsjetimo još jednom. Četiri puta su probali da privatizuju RTB Bor. Nijednom nisu uspeli. Milijardu evra duga. Mi smo privatizovali, našli strateškog partnera za 63% RTB Bora za milijardu 260 miliona dolara. Mi smo ponosni. 63% RTB-a vredi milijardu 260 miliona dolara. A sad ću da vam kažem još jedan podatak. Proizvodnja u RTB Boru u maju 2019. u odnosu na maj 2018. koji je već bio odličan zato što je tada uspela ta privatizacija. Proizvodnja katodnog bakra
plus 40,7%. Dakle, proizvodnja katodnog bakra, povećanje od praktično 41%. Proizvodnja katodnog bakra i sopstvenog koncentrata, povećanje od 41,5% u odnosu na 2018. godinu. Dakle, apsolutno ponosni, apsolutno uspešno, i da smo bili onakvi kao što su bili ti sa kojima vi danas sedite, bila bi i peti put privatizacija neuspešna, a verovatno bi do sad bilo već 2 milijarde evra gubitka. Što se tiče Kosova i Metohije, imali ste prilike, i ja vam se zahvaljujem, bili ste jedni od retkih odgovornih, makar da sedite ovde kada je dva dana predsednik Republike bio ovde i odgovarao na pitanja. Za razliku od drugih koji se igraju u politike, pa se igraju tako da pozivaju tri meseca predsednika da dođe da da izveštaj, a kad on dođe, oni ne dođu. Tako da, čuli ste sve šta je imao on tada da kaže. Ako vi želite, ili vaša politika takva, da razgovaramo o nerealnim stvarima, o statusu quo i zamrznutom konfliktu, tako da ništa od ove stabilnosti ne može da se održi, ili sve što smo postigli u poslednjih 5 godina da rizikujemo živote Srba na Kosovu i Metohiji, da vodimo neodgovornu politiku zbog populizma, ne, apsolutno nećete to gledati ni od vlade Republike Srbije, ove vlade Republike Srbije, ni od onog zajedničkog tima koji imamo sa predsednikom Republike. Hvala.